Pozdrav ljudi, pozdrav i dobrodošli u još jedan video. Ljudi moji, ne zaboravite da roknete like na ovaj video, subscribe-ite se naravno na kanal i uključite sve notifikacije kako ne biste propustili niti jedan sledeći klip ili live. Naravno, zapratite me na Trovu gde live streamujem svakoga dana u 6 sati, možda baš dok gledaš ovaj video. Ja live streamujem, tako da obavezno pali follow i zaprati me na Instagramu Đura Frizura, jer na 20.000 followera radim jedan veliki giveaway. Tako da ljudi moji, da ne dužim ja puno, idemo mi u video. Danas, ljudi moji, kao što možete vidjeti, nalazimo se ponovno na našoj balkanskoj farmi. Nas je tamo gdje smo stali u prošloj epizodi, gdje smo uzeli ovce, gdje smo prodali onog starog IMT-a i kupili ovog novog, boljeg IMT-a. A danas ćemo da kupimo još jedne životinje. Kao što sam rekao, kada sredim ovu njivu, kada to sve pokosimo i to sve, onda ćemo da kupimo ovdje životinje, to jest da napravimo štale, napravimo neke obore, da napravimo neki tor za životinje. Znači, ovdje smo napravili štalu za same ovce, ovdje ćemo da napravimo za svinje danas i kasnije ćemo da vidimo da kada budemo skupili pare napravimo ovdje za krave, ako budemo jel ti imali mesta. Uglavnom, sad se tu sa komšijama neš pričao, razumeš da mi napravimo ogradu za svinje, neću praviti nikako sad tu nešto štalu i nemamo puno para, a i svinje su poprilično onako skupe, tako da ćemo napraviti neki tor otprilike, ne znam koliko će biti veliko, ali bit će poprilično veliko, tako da ćemo to napraviti i kupit ćemo par svinja za početak, pa nek se one razmnožavaju. Gledam, idem ja sad vidim sa komšijama koliko će nas to koštati i kako bismo mi to mogli da napravimo. One eternity later. Uglavnom, ljudi moji, evo napravili smo tor za svinje, kao što možete vidjeti. Ovako to izgleda poprilično onako jednostavno, samo smo napravili ogradu, dodali smo ove, da kažemo, posude za vodu i za hranu. Ništa nešto specijalno, ali eto, koliko toliko sam gledao da sredim to i da bude proporcionalno sa ovcama, znači da bude u istoj ravni. Evo, pogledajte kako to izgleda. I sada planiram uzduž, znači ovdje nekako da probamo da napravimo za krave, iako teško će biti malo ovdje da se napravi, ali probat ćemo. Mislim da je ispalo vrlo, vrlo profi. Jako, jako lepo ovo izgleda sa sada. Tako da idemo samo da ubacimo još svinje i da vidimo kako će to da izgleda. E sad, koje ćemo svinje da uzemo? Znači, imamo ove nemačke neke, imamo Penheim, ne znam ja, ova sa flekama, imamo ove crne, Berkshire. Tako da mislim da ćemo da uzemo za početak dve ove crne. Kupit ćemo dve ove sa ovim, da kažemo, flekama i kupit ćemo dve ove obične. Tako da, ajmo da vidimo kako to izgleda. Znači, koštalo nas je pa oko 4000, ajde da kažemo 4000 zajedno sa objektom za njih. Evo, kao što možete vidite, imamo sada i svinje konačno. Znači, morat ćemo vodu, hranu da im dodajemo stalno, pošto se oni jako, jako brzo razmnožavaju. Eventualno bismo mogli da stavimo još nešto blata, tako da sada ćemo to da uradimo. Evo, dodali smo malo ovog blata, znači gdje mogu da se valjaju unutra, možda dodamo još nešto, vidjet ćemo, ali neka ga za sada ovako, mislim da izgleda poprilično dobro. Jedino što mislim da će nam sada trebati jeste cisterna, definitivno ćemo cisternu morati da uzemo kada budemo nabavili pare, ali eto, konačno imamo i svinje, kao što možete vidjeti. Naravno, treba da im se sipa hrane. E sad, koja hrana njima treba, ja iskreno ne znam, znači, mislim da im treba protein, treba im žitarice, treba im svašta nešto i kukuruz, naravno. A mi trenutno imamo samo pšenicu u silosu, nemamo apsolutno ništa drugo, tako da možda ne bi bilo loše da sada ja pripremim sve ove njive tipa za neki kukuruz, jel? Tako da, ajmo da se bacimo na to. Uzet ćemo ljudovi ovog našeg IMT-a, pa ćemo sa njim da odradimo ovaj posao. Znači, treba nam tanjirača, ako se ne varam, nećemo da oremo, pošto nema potrebe za oranje. Ok, tanjirača nam se nalazi kod IMT-a, tako da moramo prvo njega da sklonimo, to jest da ga preparkiramo. Pošto ne bi s njim da radim ovako lagan posao. Evo, ljudi moji, preparkirao sam ga, idemo sada da se bacimo na posao, da zakačimo ovu tanjiraču lagano, to je to. I da se odmah bacimo na posao, vidite gdje sam ostavio ovo kombajna, mislim da smo našli odlično mjesto za njega. Lagano ćemo rešiti ove ovdje njive, zato što ono, realno nisu neke velike njive, mislim da možemo vrlo, vrlo brzo da odradimo ovo. A ono, treba će nam kukuruz za svinje, kako bismo mogli i svinje kasnije da prodajemo, jer ćemo i od toga zarađivati dosta, dosta para od mesa i od svega i svačega. A mislim da nas nije nešto puno koštalo, znači, eto koliko, 4.500
hiljade, da kažemo, eura nas je koštao, da kažemo, ceo taj deo za svinje i same svinje, što mislim da nije puno i da smo super prošli. Eto, ne znam, napišite mi vi dole u komentarima kako se vama čini to, da li se vama sviđa šta sam odradio. Mislim da smo super, super prošli, pošto će one jako brzo da se razmnožavaju i dosta stvari ćemo, i dosta para ćemo zaraditi od toga, tako da mislim da smo ovo odradili super, dobivat ćemo i vunu i razne neke druge stvari. Jednostavno, proširujemo farmu, dodajemo više izvora zarade, što je jako dobra stvar, jer ćemo tako dosta brže kupovati nove njive i nove stvari, tako da ovo je jedan veliki GG, man. Mislim da možda čak ne bi bilo loše da se ode kod mehaničara i da se i ova tanjirača unapredi, ili jednostavno da kupimo neku drugu tanjiraču ili drljaču. Eto, ne znam šta vi mislite, ljudi, pišite mi u komentarima da li da kupimo neku veću tanjiraču ili da je unapredimo. Ne znam šta bi bilo najpametnije. Mislim da možda ne bi bilo loše čak da se kupi potpuno nova, nam pojma. Ova nam je već, znači, istanjirana, samo ćemo morati da sklonimo, jel te, ove bale odavde, ali dobro. To je već sređeno, znači, samo trebamo ovu ovde i mi smo GG. Šta više, na ovoj ovde njivi bismo mogli možda travu da posemo, mada ono, šta ja znam, vidjet ćemo. Brate, mili, kako lepo radi ovaj IMT, znači, pogledajte samo ovo, ljudovi moji. Pa ovo je milina za gledat. Ovako lep traktor, ovako lepo radi sve, ma nema, brate. Baš žižara, brate moj. Radit ćemo samo ovo ovde da ne bi stalno udarao u ovu ogradu, pošto me baš živcira to udaranje u ogradu. Ali da, ovo je malo poveća njiva, naravno. Biće dosta više posla nego, da kažemo, na onoj manjoj njivi, ali ono, sredit ćemo i ovo lagano, nije nikakav problem. Također, trebao bi da uzem i sadilicu za drva i da probamo sa Belarusom da odemo da posadimo drva tamo gore u šumi. To ne bi bila loša isto ideja, tako da vidjet ćemo i to također da napravimo u nekoj od sljedećih epizoda. Doduše, nemamo baš nešto puno para, tako da ne verujem da ćemo moći da kupimo tu sejačicu za drva, to je šta god da je, sadilicu neku, tako da mislim da ćemo ipak nju da iznajmimo i da odradimo posao, pošto neće imati baš nešto puno para. Pa da, ono, opet vidjet ćemo kada sve ovo izraste, kada se sve to sredi, vjerovatno ćemo zaraditi dovoljno para za tu sadilicu, mada mislim da se ne isplati to kupovati, ali ono, opet vidjet ćemo. Mnogo mi se, ljudi moji, sviđa ovaj traktor, znači ovo mi je baš žižara. Uf, sad sam se sjetio da ćemo morati i cisternu da kupimo, da, definitivno nećemo kupovati tu sadilicu uskoro. Mislim da ćemo nju da iznajmimo, pošto cisterna će nam svakako trebati, mi više nego, da kažemo, ta sadilica, jel, kasnije kad budemo imali krave, jel te, da možemo da prenosimo i mlijeko, da možemo mlijeko da prodajemo i to sve, tako da svakako će nam trebati cisterna, a i treba nam za vodu za same svinje, jel. Evo, ljudi, završili smo sa ovom njivom, tako da idemo sada da se bacimo na samu setvu kukuruza. Samo ćemo morati, sad sam se sjetio, da kupimo također i sam header za kukuruz, pošto ni to nemamo za ovaj komen, tako da ćemo morati i to da kupimo. Ali dobro, šta da se radi? Mogli bismo da sejemo čak sa ovim traktorom, zašto da ne? Sa ovim 560-icom, sad ćemo njega da upregnemo, da zakačimo ovu sejačicu, samo da je podignemo. I sad sam se sjetio da ova sejačica ne može da seje kukuruz. Tako da, ipak ništa od kukuruza za sada. Ali, ljudi, malo sam se raspitao u komšiluku i ispostavilo se da može i kanola da vrši posao. Tako, sad ćemo kanolu da posemo, jer očigledno može i sa kanolom da se sve to sredi. Mislim, svinje jedu sve, da se ne lažemo. Naravno, najbolje je kukuruz, ali jedu sve, tako da krenut ćemo ono sa kanolom da to posejemo, jel te? Naravno, 560-ica radi par excellence. Rekli ste mi da promenim ovu kabinu i to sve, ali ono, mislim da ipak neću menjati kabinu, pošto ćemo svojim traktorom da idemo u šumu, a sa onim Belarusom i sa IMT-om ćemo sređivati njive i to sve za sada. Sad, naravno, vidjet ćemo ono u budućnosti kako ćemo, šta ćemo i to, ali da, mislim da je najbolje sa 560-icom da idemo u šumu, pošto nam je, da kažemo, najbolje opremljen za tako nešto. Ova sejačica mi se jako, jako sviđa, poprilično je dovoljno velika i radi perfektno posao. Naravno, posao ovoga ćemo trebati i da fertilizujemo ili ti da bacimo gnojivo na same njive. Evo, ljudi moji, kao što možete vidite, završili smo sa ovom njivom. Idemo sada da se prebacimo na onu drugu njivu, pa onda sve to da isfertilizujemo. One eternity later. E, tako, otkačili smo, sve smo odradili, posejali smo, znači, kanolu na svemu, trebamo sad samo da isfertilizujemo. A sad, šta ćemo s ovom vam
samo njivom, ne znam. Eto, napišite mi dole u komentarima šta vi mislite, da li da pretvorim tu njivu u livadu, pošto će nam trebati za krave i za ovce, ne znam da će nam ona jedna mala livada biti dovoljna. Mada opet ono, ne znam, imamo dosta ovde hrane, evo malo ćemo hrane i da im stavimo tamo, da mogu da hasaju, pošto vidite da su poprilično onako gladne, imaju hrane, ali ono, opet brate, to hasa, brate mili, ko nenormalno, tako da ne bi bilo loše da im se to da. Uglavnom, imamo sada i svinje i ovce, ostali su nam još krave da uzmemo i možda eventualno konji, što da ne. Ali uglavnom, to bilo to, ljudi moji, što se tiče ove epizode, eto, napišite mi dole u komentarima kako vam se čini ovo što smo mi napravili. Naravno, ostavite like, subscribeujte se na kanal i zapratite me na Instagramu, naravno i na Trovu. I ljudi moji, to bilo to, imate jedan veliki pozdrav!